Ljudi, prvi trening ove godine u novoj sali, kao što znate već videli u prošlom videu kako se roka ovde. Ovde će biti moja druga kuća, tako da danas rokamo s treninzima, spremam par interesantnih stvari, generalno signature od nekih pojedinih NBA igrača, tako da stay tuned. Ima i od profesora nešto takođe. Danas radimo Whirlwind, najpoznatiju profesorovu promenu. U pitanju je eksplozivan rolling na prvi korak. Jako je bitno da znate koja vam je stajna noga, jer oko te noge jedino možete da uradite rolling. I radite ga kad vam se odbrana slepi. Čim vam se slepi, idete u munjeviti rolling, zastajete sa promenom kroz noge i otvarate naravno sebi poziciju za šut. Danas radimo LaMelov signature crossover. Melo je poznat po njegovim divljačkim šutevima i zato voli da posle crossovera, na primjer sa desne strane kada radi, ide sa desnom nogom ka protivniku u toku izvođenja crossovera i onda se vraća na step back ili side step nazad kako bi imao otvoren prostor za šut. I ako ga protivnik nekim slučajem stigne, diže ga na fintu šuta, baca loptu napred i ide na polaganje. I tako ja, ljudi, došao bukvalno u pola 11 da treniram i okačim jedan story. Da, ja vam šta se desi. Luka Dončić, brat, je video story, došao bukvalno da proveri da li sam u zgradi i to je bilo to. Sad ste upravo da vidite i trenutak koji sam uspio da zabeležim Bogdanovo pojavljivanje, tako da dok sam ja snimao LaMelovu promenu, tačnije njegov signature crossover, Bogi se pojavio na vratima i nije mogu da veruje da sam zapravo ja tu. Tako da sad sledi i jedan na jedan.
zapratite obavezno brata. I ovo je evo prvi 1-1 posle duže vremena, zato što nisam ni mogao da igram. I dalje me boli ruka, i dalje imam problem kada šutiram, kada trzam ruku. Jako žiga, jako boli tetiva, ali bit će to sve bolje. Tako da, Buraz. Car si. Predstavi se. Ćao, ja sam Bogdan. Bogdan, kako se prezivaš? Milodinović. Kako mogu te nađe na Instagramu? Bogut, Bedanica. Bogut? U seriji igra sam ladno sa Bogutom, nisam ni znao. To je to, ljudi, vidimo se u sledećem klipu, ćao!